Nastavićemo da pričamo o ovoj temi. Neko je pozvao pa da ne bi mnogo dugo čekao, a ti si svakako tu. 0677-300-300 da vidimo ko je sa nama. Halo, dobroveče. Dobroveče. Vaše ime i odakle se javljate? Veljko Subić iz Donje Lipovice. Veljko, jesi tako rekao? Da, da. Veliki pozdrav za tebe, Veljko. Da li nas pratiš od samog početka emisije večeras? Naravno, naravno. Jel možeš da glasaš za jedan predlog? Molim? Da li možeš da glasaš za jedan highlight? Ja sam samo došao jedno pitanje da postavim, ako može. Kome? Vama. Meni baš? Da, da. Pa što meni? Pa zato. Pa ajde. Zamolio bih vas da izvolite ovaj muziku. Šta? Šta je rekao? Nisam ni ja dobro razumio, ali pretpostavljam šta je rekao, pošto vidi se da je jako kreativan momak, da je ovo smišljio par dana, da bi se večeras uključio i iskoristio ovu dobru foru. Ne znam, ali toliko se nasmejao sam sebi da mi nisu mogli ni da čujemo šta je rekao, ali dobro. A možda je zamislio to što je rekao i onda od sreće nije mogao ni da izgovori. Koliko se uzbudio čovjek. Ali Veljko, el Veljko Beša, već sam zaboravila ime. Veliki pozdrav za tebe. Ti mu postaviš neko pitanje, molim te da se prvo ismeješ, pa onda postaviš pitanje ili postaviš pitanje pa da se ismeješ, tako da, a možeš i da ideš na red, dođe crta, pitam za druga da glasaš, jer verujem da si to u stvari hteo uživo da uradiš.